Život posvetio sportu, rukometu i reprezentaciji, čiji je dres sa ponosom na terenu nosio čak 215 puta. Više od 10 puta se popeo na pobedničko postolje igrajući u klubovima u Srbiji i Evropi, a 4 puta je okačio medalju na svetskim takmičenjima u dresu svoje zemlje. Međunarodna rukometna federacija ga je odabrala za najboljeg igrača sveta. Iako je nepisano pravilo da velika većina sportista nakon ovako uspešne karijere svoj put nastave kao treneri, sportski direktori ili čelnici saveza, moj gost je odlučio da svu svoju ljubav prema sportu i zdravom načinu života prenese mladima kroz edukativne radionice i posveti sve svoje vreme prevenciji, edukaciji i socijalizaciji omladine. Proslavljeni pivotmen, ambasador udruženja PES, Dragan Škrbić je moj gost. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala. Neobično je da stvarno nakon ovako blistave karijere i negdje se za vaše ime uvek vezuje lopta i teren, da vi odaberete na neki način društveno koristan rad i bavljenje prevencijom, edukacijom, socijalizacijom omladine. Otkud vi uopšte u ovoj oblasti? Pa prvo moram da kažem da sam ja i dalje u sportu. Da je sport nešto što sam ja živeo ceo život i u tome bio, radio i nastavio sam da budem u sportu. Bio sam u članu upravnog odbora Rukometnog saveza Srbije. Sad sam angažovan u Rukometnom klubu Crvene zvezda, tako da je sport i rukomet moj život bio i ostao i bit će tako za uvek. Ali posle one moje sportske karijere ja sam počeo da se bavim poslom koji je vezan za medicinu, za ortopediju, traumatologiju, spinalnu hirurgiju i angažovao sam spinalne hirurge koji su dolazili u Srbiju da uz pomoć, u saradnju sa našim lekarima i naravno uz podršku i pomoć Ministarstva zdravlja rade komplikovane operacije kičme. Tako da je nekako i ovaj deo tog mog angažovanja vezan za omladinu, za zdravlje, za sport, tako da je to nekako sfera i fokus. Sve to zapravo ide zajedno, samo što nije uobičajeno na ovim našim prostorima, sve to ide zajedno. Kako funkcioniše to? Kad ste već krenuli od toga, čisto samo kratko da vas pitam, to je jedno vreme, ako se ja sećam, bilo nažalost kratko stopirano, sada se opet nastavilo, tako u saradnji s Ministarstvom zdravlja, operacija. Jeste, tako je. Prošle nedelje su urađene 3 operacije u Kliničkom centru Kragujevac. Nastavilo se tamo gde se stalo pre 2 godine, tako da je to još jedan korak ka saradnji između stranih i inostranih spinalnih hirurga i naših lekara. Konkretno Španija i Srbija su u pitanju u saradnji i šire, ali tako je Evropska unija? Tako je. Lekari koji su dolazili su iz Španije, iz Francuske, iz Italije, tako da je to ovako jedna internacionalna... Kako sve nešto zemlje gde ste igrali. I gde je lepo vreme. I gde je lepo vreme, i gde ima mora. I gde je dobra hrana, i gde su dobri ljudi. Da. Sve se to tako nekako slučajno namestilo u vašem slučaju. E onda dolazimo do ovog momenta preventive, edukacije i socijalizacije. Uključujete se, odnosno postajete ambasador udruženja PES i bavite se, koliko sam ja razumela, srednjim školama i omladinom plus roditeljima. Šta su te kreativne radionice? O čemu se konkretno govori? Pa prvo, PES je udruženje ili platforma koja se bavi prevencijom, edukacijom i socijalizacijom, kao što kaže sam naziv. Zavisnost od interneta je bolest koja se leči. Da ne bi došli do toga, do lečenja, jer mi ne lečimo, mi u stvari dajemo poruku koje su granice tog korisnog korišćenja interneta. Bavimo se prevencijom, a da bi se bavili prevencijom moramo da damo informaciju, to jest da edukujemo oni koji su direktno ugroženi sa tim problemom. A te 2 stvari zajedno dovode do toga da je socijalizacija u stvari da više vremena posvećujemo ovom nekom realnom svetu nego digitalnom svetu. Tako da je to otprilike objašnjenje u samoj toj reči i nazivu udruženja ili platforme čime se mi bavimo. Osnivač udruženja je udruženje Agos. Agos je udruženje čiji su osnivači i članovi i priređivači igara na sreću koji se bavi prevencijom zavisnosti od igara na sreću preko tribina koje se organizuju u većini gradova Srbije u saradnji sa specijalnom bolnicom za bolesti zavisnosti u Drajzerovoj. Prosto to, ok, napravili ste neki krug ljudi koji može da funkcioniše na takav način. I ono što evo sad vidimo i u fotografijama privuklo je mlade ljude, bez obzira na to što je sada internet i svakodnevica i što su izuzetno povezani. Prosto paradoksalno, kad ste rekli socijalizaciju u realnom vremenu, paradoksalno je što su ove socijalne mreže dovele do asocijalnog ponašanja te dece i agresivnog na kraju krajeva. Ne znam koliko može da se prepozna i da sami roditelji prepoznaju kada dođe do te tačke zavisnosti i od interneta i od igara na sreću i od socijalnih i društvenih mreža. Kako tu razgovarate s njima? Kakav je tu odjek? Pa mi se trudimo u stvari da im objašnjamo koje su granice korisnog korišćenja interneta. Jer naravno mi ne možemo da kažemo da za razliku od nekih drugih zavisnosti, ne znam, ako pričamo o drogi, droga je zabranjena i tu nema priče. Ne znam, igre na sreću za maloletnik ispod 18 godina, to je zabranjeno i tu nema priče. Ali internet je nešto što je korisno i nešto odakle učimo, gde se zabavljamo, gde se informišemo. Ali ono što mi hoćemo da damo poruku da ako preteramo, da to može da bude problem. Ono što, recimo, radimo u radionicama, znači naš je cilj da u radionicama za adolescentne srednjoškolskog uzrasta i za njihove roditelje, da roditeljima približimo u stvari digitalni svet iz ugla njihove dece. Da im otkrijemo koje su opasnosti prekomerno korišćenja interneta. Fizičke, gde recimo dolazi do, ne znam, možda nekog deformiteta zbog načina sedenja, gojaznosti, problema sa vidom, jer su ekrani sve manji i manji, tako da i to može i one posljedice mentalne ili psihičke koje može da ostavi na mladom čovjeku. Koje su možda čak i najznačajnije, ali kada govorimo o fizičkim, koliko vaš sportski duh i iskustvo koje imate može da im pomogne u nekom možda stvaranju normalnog okruženja za život, u odabiru, možda bavljenja sportskim aktivnostima, a ne toliko sedenja? Pa ja mislim da je sport tu mnogo bitan i da je u stvari fokus bi trebao da bude na bavljenju sportom i da bi to moglo da bude neka kontrateža ili protivteža ovoga načina života gde si non stop na ekranu. Moje, recimo, neko u tim našim predavanjima, mi onako kako funkcioniše naš sistem, da tako kažemo, rada. Znači, mi napravimo jedno predavanje za roditelje i za nastavnike i za učenike, a posle toga naš stručni tim u kojem su psiholozi, oni rade radionicu posebno sa decom, a posebno sa roditeljima. Ja, recimo, pokušavam tu da objasnim neke stvari iz mog sportskog života koje su meni možda nekad, tad u to vreme kad sam ja igrao, da sam možda bio bliže tom digitalnom svetu, možda bi mi pomoglo da budem još bolji, još uspešniji. Ne znam, sad se rade analize, softveri su prisutni gde se analizira protivnik i analizira se svoja ekipa. A s druge strane, isto znam da taj isti alat ili isto to oružje sad nekim igračima, nekim sportistima čini štetu zato što previše vremena provode čitajući komentare o njihovoj igri ili o njihovom učinku, pa i to malo opterećuje, pa možda ne, mislim... Ne, interesantno je što pričate da to profesionalni sportisti rade, nego prosto nama da to nije prijemčio toliko. Moje iskustvo, recimo, to je neki primjer koji ja spominjem, recimo, šta je internet? Internet je, recimo, kad dođete na olimpijske igre, evo sad da iskoristim priliku i da pozdravim naše olimpijice i da im čestitam na sjajnim rezultatima i da poželim sreću paraolimpijcima. Inače, moram da istaknem da je Agos jedan od sponzora paraolimpijskog komiteta i da će delegacija Agosa biti u Parizu na paraolimpijskim igrama da da podršku našim sportistima. Ali ono što sam hteo da kažem, da recimo vi u olimpijskom selu imate restoran ili menze gde imate hranu iz celog sveta da bi svaki sportista se osjećao kao kod kuće i mogo da se hrani onako kako je navikao. A pritom velike kompanije koje su vezane za, ne znam, burgere i ta energetska pića su sponzori i vi bukvalno na svakom koraku imate mogućnost da pojedete burger ili da uđete u tu menzu i da jedete na svaki 15 minuta, ali onda naravno vaš učinak neće biti onakav kakav ste očekivali nego mora da imate samo kontrolu i da se kontrolišete jer je cilj da se osvoji medalje ili da se napravi neki sportski rezultat. E tako internet. Ovo što hoćemo da kažemo u stvari da mora da postoje granice. Da postoje granice i da je samo kontrola ono što je najbitnije. To je negde, čini mi se, i po uzoru na neke evropske zemlje, da to nije samo u Srbiji, ali da ste vi pokretač na Balkanu ove vrste radionica i predavanja. Nekoliko radionica ste imali već u srednjim školama. Ste zadovoljni kako su prošle? Pa mi smo u stvari ovaj projekat prekopirali, da tako kažem, od španskog udruženja. Sad opet se vraćamo na Španiju. Nema, to je zemlja koja je neverovatna. Ja nemam šta da dodam. Od španskog udruženja koji imaju izuzetne rezultate, koji oni to rade već duže vremena, imaju izuzetnu saradnju sa institucijama njihovim. Mi smo imali neke, da tako kažem, pilot probe u junu, u nekoliko škola i zadovoljni smo kako je to bilo. Onako, dosta je bilo interaktivno, dosta su i roditelji i učenici i nastavnici učestvovali u tim radionicama. Ono što je onako nekako meni bilo interesantno, a to je da je posle tih predavanja meni su prilazili roditelji i oni bukvalno su pitali šta je to prevencija, kako mi da znamo šta je korisno, a šta nije, šta je opasnost. Tako da, eto, mislim da je projekat ovaj važan i da će imati svoje rezultate. Tako da, znači, planirate, budući planovi na promovisanju preventive, edukacije i socijalizacije su, pretpostavljam, predavanje u školama, odnosno sveukupno radionice. Pa, predavanje u školama, nama je cilj da obiđemo sve škole u Srbiji, počet ćemo sa Beogradom, kasnije u Srbiji, za to smo dobili podršku i Ministarstva prosvete i Ministarstva zdravlja. Cilj nam je da obiđemo sportske klubove, jer mlađe kategorije su oni koji su igrači, sportisti su možda najugroženija grupa što se tiče konkretno ovoga problema, tako da nam i tu imamo zakazane radionice i predavanja u sportskim klubovima, tako da nam je onako dosta aktivna će biti jesen i godina i mislim da ćemo imati dobre rezultate. Dobro, sad za kraj počeli smo malo s rukometom pa ćemo da završimo. Gde je sada srpski rukomet, a gde može da bude? Jer vi ste, ako se ja dobro sećam, 2 puta osvojili bronzanu medalju, jedno mediteranske igre sa reprezentacijom, 4. na olimpijadi, a sad nas uopšte tamo nema. Pa eto, nismo igrali od 2012. godine, nismo bili na olimpijadi. Što se tiče muškog rukometa, ženski rukomet još duže. Mislim, ne pamtim kad je zadnji put naša reprezentacija igrala na olimpijskim igrama. Mislim da su rezultati dosta loši u posljednje vreme. Ono što je možda nekako daje optimizam, to je da je naša liga, rukometna muška, a evo i ženska rukometna liga, postaje sve jača i jača, da se klubovi nekako ojačavaju i mislim da je suština u stvari klub. Jer klub je ono što proizvodi igrače i takmičenje i ne znam, funkcionere i sudije. Naša liga je sve jača i jača i ono što možemo da kažemo i što ja mogu da kažem da stvarno talenata ima i da dece ima odlične. Evo sad su recimo naši kadeti i kadetkinje na Evropskom i svjetskom prvenstvu napravili dobro. Kadetkinje još uvijek igraju i ušli su u četvrtfinale, tako da je to nešto što nam daje optimizam. Tako da je to nešto što nam daje optimizam. E sad tu postoji neki problem gde se ta deca izgube kad dođu u neki uzrast prelaza između juniorskog u seniorski pogon, da tako kažem. Tu negde se gube. Odlazili su, po meni je veliki problem bio što su nama mladi igrači odlazili u inostranstvo previše mladi, a mislim da je rešenje za to jaki klubovi u Srbiji da neće imati potrebe da idu u inostranstvo, tako da eto, nadam se da ćemo u rukometu imati uspeha kao što je nekad bilo. Kao što je nekad bilo. Mislim da zaključim, pošto je logično da pričamo o ovoj Crvenoj zvezdi kad ste i vi tu, ženski rukometni klub konačno ide u tu Evropu. Hajde malo, to je ono što ste vi rekli, srži o klubovima, pa nadam se da će Zvezda povući i sve ostali klubove i da će se igrati fantastičan rukomet u ovoj zemlji ponovo. Hvala vam najljepše. Hvala. A da imamo kako će biti